Mirisi i ukusi su rizničari našeg sećanja. Sada ćemo, kao što sam i najavila, pričati o pečenom siru. Sa nama je Milan Miletić. Dobrodošli u Agropopodne, Milane. Hvala na pozivu. Hoćemo li od početka? Kako je to sve krenulo? Kako je to jedna majka iz Natiželje i u nameri da sinu pripremi nešto kvalitetno došla do ove dobre recepture? Pa mama je šnajderka i ona je inače iz grada, nije uopšte sa sela, nema nikakve veze sa mlekom i sa sirom. Ali su šnajderi sami po sebi intuitivni, imaju osjećaj za lepo i za kreativni su. Tada smo mi na selu, kada sam ja krenuo da studiram u Beogradu, imali krave, imali mleka i mama je verovatno vežbala, probala jedan drugo, razne su ideje padale na pamet. I tako iz te njene kreativnosti je i nastao pečeni sir. Desertni sirovi su oni u koji se pri izradi dodaje voće, biljke, začini da bi se pojačao ukus i da bi se dobro sparili sa vinom. Da li sam ja prvo dobro formulisala i da li su vaši sirevi desertni sirevi? Pa jeste, dobro ste to formulisali. Jeste, oni spadaju u grupu desertnih sireva, ne spadaju u grupu tradicionalnih sireva i kačkavalja. Radimo ih sa više ukusa i to su sirevi koje nećete jesti u sarmu, nego ćete ih jesti na samom početku ručka uz neko meze, rakija i tako nešto, ili kada se završi ručak, onda možete, jer desert može biti slan, a može biti sladak, zavisi šta volite, tako da recimo imamo sad jedan novi ukus, to je pečeni sir sa šumskim voćem, koji unutra ima šumskog voća, koji ima laganu slatkost u sebi, tako da je odličan za neki penušavac, neki prosecco ili tako neko desertno vino. Tako da, spadaju u grupu desertnih sireva. Spomenuli ste upravo taj najnoviji ukus, pa ono što moram da vas pitam, da li su ljudi možda u početku bili skeptični, iznenađeni kad vi kažete imam sir sa ovom kombinacijom, sa onom kombinacijom, ali kad probaju, reakcija je koja? Pa znate kako, kada prolazniku na nekoj manifestaciji, nekom bilo kakvom događaju, kažete hoćete da probate pečeni sir sa slaninom mangulice, on za trenutak stane, prouči tu informaciju kroz glavu, treba mu neko vreme, ali kroz to što sam mu ja rekao, pečeni sir sa slaninom mangulice, njemu je već sve jasno. I onda kao, to moram da probam. Kao, šta je to? Tako da je samo ime pečeni sir sa slaninom već dovoljno da... Već otvara vrata, već kapirate o čemu se radi i samo kažete, pa da, hoću da probam. Recimo, ja dosta puta imam situaciju da ljudi u prolaze pored mene, ne obraćaju pažnju na sir ili na to šta se dešava ispred njih, ali kada su čuli, onda im je trebalo neko vreme da provuču informaciju kroz glavu i onda se vrate 2 koraka nazad kao, da, hoću da probam. Ajmo malo o samoj proizvodnji, ne očekujem naravno da nam otkrijete recepte i procedure, koliko tu truda, rada treba, koliko je potrebno pridržavanje nekih propisa, standarda i da li vi sve to radite, naravno. Pa pazite da svaki komad sira prođe kroz moje šake. Ja sam po struci magistar prehrambene tehnologije, tako da sam duboko u branši, radim konsulting i neke druge stvari u okviru prehrambene industrije, pomažemo drugima da razviju svoj biznis. Ali da, mora da se poštuju svi standardi u proizvodnji. Mi imamo malu proizvodnju i kada smo krenuli pre 5-6 godina, istu količinu mleka prerađujemo tada i sada. Zašto? Pa zato što nam je cilj da ostanemo mali, da ostanemo izvorni, da ne možete da nas kupite u svakom supermarketu, da morate da se potrudite da dođete do nas. Da li to onda znači da je to ekskluzivnija roba? Da, ja radim na tome. Znači, nije mi primaran cilj da postanem hiper. Nije kvantitet, već kvalitet. Kvalitet, da. Koliko je u stvari bitno da čovek konstantno uči, da ima otvoreni um za neke nove prilike, poduhvate, za neke nove kombinacije, dodatke? Posebno, u svakom poslu, posebno u ovom, naravno. Pa pazite, mamin recept je genijalan. Tu nije trebalo ništa da se radi. Znači, ona je to tako dobro smislila i dobro istestirala da ja tu nisam stvarno morao ništa da diram. Samo sam sada tu nadogradnju u proizvodnji, morao da prilagodim nekim mašinama, da pravim neke mašine, prese i tako dalje, neke stvari koje mi tu pomažu da to ne napravim na 1 kilogram sira, nego na više kilograma sira. Dobro, ako ste spomenuli, oprostite, kilogram sira, koliko je u stvari potrebno vremena da bi se ovo jedno pakovanje koje ste vi nama doneli, nebitno sa kojim ukusom, napravilo, izradilo, koliko mleka, koje mleko, odakle nabavljate mleko? Pa deo mleka, naše mleko, jer u okviru gazdinstva imamo i proizvodnju mleka, znači svoje krave imamo u okviru gazdinstva, i preradu mleka u sir, tako da nam je zaokružena priča. Zaokružili ste proces. To nam je veoma važno zato što možemo da kontrolišemo
taj proces. Sveže nam je mleko, imamo laktofriz koji hladi večernje mleko i sutrašnje sveže mleko se odmah kuvaju. Proizvodnja je prepodne. Pa pazite, sam sir na zrenju je negde na 2,5 meseca. Znači, on je 2,5 meseca plus 7 dana pre, 7 dana posle, bukvalno budemo na 3 meseca. Znači, spada u grupu već nekih poluzrelih sireva. Ne može da se trči. Meni se dosta često desi da nekome zove i kaže Milanče, imaš sira, treba? Nemam. Pa kada imaš sledeće nedelje? Pa kao daj kao povećaj proizvodnju, daj kao onda mi se jave ljudi, imam kupca u Švajcarskoj, može? Ne može. Tako da, mala smo mlekara. Ako pređete u veću mlekaru, vi gubite na kvalitetu, ne možete sve da ispratite, dolazi do promene, do oscilacije, svačega nečega. Razumem, i potrebno da to sve neko drži pod kontrolom. Jeste, i onda vas taj biznis pojede. Dobro. Razumno veoma pristupate. Da, meni nije mi za dobru priču, ako vam je primaran novac, želim da imam pare. Vama će se taj biznis vremenom urušiti. Zašto? Ako vam je vodilja novac, ništa od toga. Ako vam je vodilja da imate super priču, super proizvod, dobro stvar. I da opstanete, i da trajete, to je suština. Spomenuli smo sa slaninom od mangulice i sa šumskim voćima, ste tako rekli, ali ajdemo da navedemo sve ukuse koje imate. Prvi ukus i primaran ukus koji je mama napravila je bio pečeni sir sa domaćom slanenicom, gde sir kad završi zrenje, gore se stavi domaća slanenica, suvo meso, ona je to radila sa suvim mesom i tako dalje, stavi sve to gore i zapeče u Smederevcu. To je bio prvi proizvod. Posle toga je krenula goveđa pršuta koja se peče na puteru, na maslacu, koja ima halal i košer standarde. Posle toga je došla pečeni sir sa slaninom mangulice, jer je mangulica jako tražen proizvod, skupa je i tražena je. I treba da bude. I zdrava je. I zdrava je. I treba da bude. Tako da nam je to, najtraženiji proizvod nam je pršuta, odmah za njim mangulica. Vidjet ćemo, nadamo se da će i ovo voće biti tako. Dobro je, zašto jako puno ljudi mi priđe koji su vegani, i kažu ne jedemo meso, pošto meni su proizvodi mesni. Domaća slanica, pršuta, mangulica. Onda se pojavila maslina, kalamata u maslinovom ulju, koja je pak za vegane, zašto sam ja jedno vreme, 2 godine bio vegan, tako da znam šta oni to vole. Šta su muke i šta im je potrebno. Taj sa maslinovom ulju. Onda se pojavio biberberry luk. Biberberry luk koji je onako malo jači, ali ništa ljuto, ništa klinci ga jedu. Razumela. Šumsko voće. I imamo 2 nova ukusa koje radimo za Kolarića. Čovjek koji ima svoje pse, koji traži tartufe. I onda radimo pečeni sir sa crnim tartufom i sa belim tartufom. Imamo ga ovde, ali ga mi ne prodajemo. Znači, radimo ekskluzivu samo za njega. I kada me pozovete i pitate da li mogu da kupim, ne možete kod mene, morate kod njega. Ovde vreme leti, moramo da se ubrzamo. Htjela bih samo da vas pitam, potvrda vašeg kvaliteta su neke mnogobrojne nagrade, pa recimo dobili ste Oskara, to znam i koja vam je najdraža, i imali vas na manifestacijama, kako ljudi mogu da vas pronađu? Na manifestacijama da, u noćni marketi, što u Beogradu, što u Novom Sadu, svi vinski događaji u zemlji, Čačak, Zlatibor, gde god možete da stignete. Gde god postoji, da ja obavezno organizatoru kažem da radim desertni sir koji prati vinske događaje. To nam je ciljana publika jer se pokazalo da ti ljudi koji piju vino i meze, oni su ciljana publika za taj sir. Ovo ćemo mi sada da probamo. Doneli ste i vino i sir, imamo i čaše, mislim da je više nego sve spremno za jednu finu degustaciju. Mislili smo na sve, tako da može. Hvala vam puno, Milane. Drago mi je što ste bili gost, drago mi je što imate tako dobru misiju i viziju, što se toga držite, pa vidjet ćemo se na nekoj manifestaciji uskoro. Hvala vam na pozivu, naravno. Ivo Andrić je rekao, oči vide ono od čega je duša prepuna. Mislite o tome, vidimo se za nedelju dana, subota popodne, agropopodne. Prijetno!